Gospodine Stamenoviću, nedavno je u Ministarstvu energetike potpisan ugovor između opštine Pirot i Ministarstva o izgradnji 14 mini hidrocentrala. Recite nam o kojim lokacijama je reč i šta će jedan takav projekat, koliko će doprineti opštini? Da, upravo tako. Nedavno smo sa Ministarstvom energetike potpisali ugovor o izgradnji 14 mini hidroelektrana na slivama reka u opštini Pirot. Time smo ušli u red, time je Pirot postao jedan od 17 gradova u Srbiji gde će se graditi mini hidroelektrane. Mi znamo da je veliki broj ljudi bio zainteresovan, s obzirom da je Pirot opština koja je bogata vodom, da je bio zainteresovan za izgradnju mini hidroelektrana, ali se jednostavno vrlo teško dolazilo do dozvole. Sada imamo odobrenih 14 lokacija, polovina njih je na reci Nišavi, druga polovina je ostalim slivovima reka. Ja pozivam sve zainteresovane naravno da dođu u opštinu Pirot, mi imamo tačne lokacije gde se nalazi prostor za izgradnju tih mini hidroelektrana. Inače, mi u našem prostornom planu imamo izgradnju 56 mini hidroelektrana i ja se nadam da ćemo u nekom narednom periodu ovaj broj popuniti, a nakon toga i širiti, ali treba krenuti. Vi ste pitali šta to znači. Pre svega, tokom izgradnje ovih mini hidroelektrana imat ćemo zapošljavanje ljudi na samoj izgradnji. Nakon toga, kad mini hidroelektrane budu gotove, bit će određen broj ljudi koji će raditi na samim tim mini hidroelektranama, a sa druge strane, naravno, će to predstavljati i dodatni prihod za sve one ulagače koji ulaze u ceo ovaj posao. U svakom slučaju, znam da je opština Pirot jako zainteresovana za održanje životne sredine, jer živimo na obroncima Stare planine. Ja sam siguran da ćemo sve ono što se radi u potpunosti raditi u skladu sa zakonom i u skladu sa zaštitom životne sredine. Nam je cilj da životna sredina ostane čista, da se koriste svi najsavremeniji metodi za očuvanje životne sredine, a da sa druge strane koristimo sve one prirodne potencijale. Ovde se radi o vodi, znači voda i dan danas teče svakog dana i otiče, od toga niko nema nikakve koristi, ali ćemo u narednom periodu raditi na projektovanju solarnih elektrana i raditi na projektovanju vetrogeneratora. S obzirom na poštovanje svih zakonskih regulativa, koji je to neki optimalni period kada možemo da očekujemo da projekat bude završen? Ja se nadam da će zainteresovani investitori, a već ih je bilo, već je dolazio u opštinu Pirot, tokom leta i jeseni raditi na izradi projektne dokumentacije, da ćemo možda već tokom sledeće godine ili 2015. već imati izgrađene mini hidroelektrane koji će ući u elektrosistem Elektroprivrede Srbije.